Videli smo kako je danas izgledao protest ispred vlade Srbije u znak podrške dvema tužiteljkama višeg tužilaštva u Beogradu. Čitav slučaj tiče se onoga što bi trebalo da bude osnova delovanja javnih tužilaca, to je njihov integritet ili prevedeno mogućnost da na profesionalan i odgovoran način rade samostalno svoj posao bez političkog ili druge vrste pritiska ili tutorstva. O tome, a i o načinu na koji se reformiše pravosuđe u Srbiji, u dnevniku razgovaram sa nekadašnjim tužiocem okružnog tužilaštva u Beogradu, što je sada više tužilaštvo, sadašnjim advokatom Aleksandrom Milosavljevićem. Dobro večer, mnogo vam hvala što ste ovde. Sad, rekli ste mi pre razgovora da niste bili na ovom protestu, ali vidimo da advokati uglavnom stoje i ne prošli put i sada iz organizacije. Pa kako vi tumačite to da se advokati na jednom, čini se, za onako javnost, ovoliko interesuju i izlaze da protest zbog stanja u tužilaštvu, a ne zbog advokatskih pitanja? Advokati su u principu u sistemu pravosuđa u poziciji da često sa tužiocima imaju, ponekad su sa njihove strane, a najčešće su preko puta njih. Dakle, sastavni deo sudskog postupka je advokatura, samo sa druge strane u odnosu na tužilaštvo. Prirodna je stvar da neka vrsta stabilnosti u okviru sistema pravosuđa pre svega i najviše dotiče advokate. Jer ako nemamo stabilan pravosudni sistem i tužilaštvo koje u njemu funkcioniše po nekim principima koje su prepoznativi i moguće ih je unapred predvideti, mi svoj posao vrlo teško možemo da radimo. Sad vi znate sistem sa svih strana u pravosuđu. Evo, čuli smo zahteve. Danas na protestu čuje se, traže se ostavke tužilaca sve do Zagorke Dolovac. Rok je recimo 5 dana. Što da li? Jel to smatrate i ole realnim? Mislim da se to neće desiti. To nije realno iz prostog razloga što sadašnji glavni tužilac u državi je tu jako dugo i u principu ja mislim da će uskoro da postigne nekakve Ginisove rekorde. Obzirom na činjenicu da je čak i u izmenama zakona novim, predviđena mogućnost da po isteku mandata koji sad ima i koji će završiti do kraja može ponovo da se kandiduje. Samo ona to može i niko drugi. Teško je setiti se da je ikada bilo ovako javne pobune protiv dešavanja u tužilaštvu. Šta je to što je sada puklo? Je li to nešto što se sada originalno novo događa ili nešto što se nagomilalo? To su stvari koje su se nagomilale. Kad je bila čuvena reforma 2010. godine koja je sprovodila takođe vlast, doduše vladajuća garnitura koja je sad na vlasti tada nije bila, ali svejedno to je uradila vlast, advokati su bili jako tihi i sticajem okolnosti znam da i dan danas postoje određena prozivanja za to što nikad nisu podigli svoj glas. Sa druge strane, razumem ih, jer je potpuno prirodno da kad nekog nešto muči, on prvi pokuša da reši problem, a svakako će mu svi oko njega pomoći. Ovaj put je to, reči je o tužilcima, odnosno još uvek zamenicima tužilaca, koji nisu dovoljno glasni da pokažu ono što jeste unutar sistema. Tačno je da su nova rešenja bolja, ali i po starim rešenjima oni imaju mogućnost da se protive određenim nalozima koji, kao što vidimo, često nemaju nekog jačeg smisla ili mi to nismo u stanju da vidimo. Sad, ponovo ponovim, vi znate sistem i znate kako iznutra stvari izgledaju. Da li ovo tužilaštvo, koje je vaša bivša radna organizacija, glavni, najveći problem i slučaj višeg javnog tužilaštva? Šta je sa drugim tužilaštvima? Da li je to zapravo samo simbol opšteg stanja ili ovaj slučaj, ovaj tužilac, gospodin Stefanović, protiv koga se bune, ovo tužilaštvo je nešto specifično danas? Ovo tužilaštvo koje je sad pod lupom javnosti jeste u suštini centralno tužilaštvo u Republici Srbiji. Hoću da kažem da se preko tog tužilaštva prelamaju svi i politički i životno i materijalno najveći predmeti u Republici Srbiji. Ne kažem da nema i većih negde u unutrašnjosti, ali je koncentracija upravo u njemu. Sticaj okolnosti je takav da je gospodin Stefanović mlad čovek koji je vrlo ambiciozan, ali imam utisak da je možda malo ranije došao na to mesto nego što je to po nekakvom dosadašnjem toku stvari uobičajeno. Za to mesto pre svega treba debelo pravničko iskustvo, ali i životno. Ovakav postupak o kome pričaju dve zamenice je nešto što sasvim sigurno ozbiljan tužilac sebi ne bi dopustio. Kažete, to jeste najvažnije tužilaštvo preko koga se prelamaju različite, uključujući političke stvari. Da li po vama stoji ono što rekao predsednik države pre neki dan, da je ovo što se dešava, ova pobuna, hajka na tužilaca Stefanovića, politička hajka? Predsednik je formalno u pravu. To je svađa unutar kuće. Šef je svoje zamenice tamo, jel nešto im je uradio što je ružno i nedopustivo, i predsednik je u tom trenutku formalno u pravu. Već danas može da se kaže
da je suštinski u pravu, mada niko ne može da spreči ljude koji su članovi određenih partija, čak i funkcioneri, da se pojave na protestu koji u suštini nije politički. A da li ovakve stvari, ova pobuna dela javnosti, izlaženje u javnost, mogu da pomognu tužiocima da budu snažniji u očuvanju integriteta ili da lakše odole pritiscima? Jako bih volio da je ovo samo vesnik nekih nadolazećih vremena za što je stvoren kakav takav zakonodavni okvir. To uvek može biti bolje, ali i ovo je sasvim dovoljan. Gde će tužioci bez straha od toga da im se dešavaju raznorazna premeštanja na koja nisu pristali, da glasnije govore o nekakvim stvarima koje su i nepravilnosti i koje se njima samima dešavaju na radnim mestima tokom poslova koje rade. Što se promenilo od kako ste vi otišli iz Palate Pravde? Bili ste tužili za ponovno više puta, ali to je vrlo, vrlo zanimljivo iskustvo za ovu našu temu. Ona čuvena, sada zloglasna reforma iz 2010. Kako je to bilo pre toga? Šta se menjalo do sada? Koje stvari su ostale iste? Zagorka Dolovac je ista. Dobro. Znači, to se nije promenilo i sticajem okolnosti mislim da je ona jedan vrlo veš političar, ako je uspjela da opstane, tako što je sve vreme uz vlast. Ne bih da uopšte odvajam koja je garnitura na vlasti. Nju nije dovela ova garnitura na vlasti, ali je zadržala. Koliko vidim, i zakon o primjeni, o javnom tužilaštvu produžavaju mogućnost da ostane još jedan mandat. I mislim da je to bilo ono na čemu je ona insistirala. Što se tiče samih odnosa unutar tužilaštva, ta reforma je doprinela u dobroj meri tome da zamenici osjećaju znatno veći strah nego što je bio do tada. Jer mogli su da vide kroz reformu da kogod neće da sluša, naći će se način da mu se oduzme radno mesto, odnosno da ostane bez njega. Pomenuli ste i sami novi zakonski okvir koji bi omogućavao ojačavanje integriteta tužilaca. Svi slušamo da tužilaci budu samostalni. Šta to konkretno znači? Da li to treba da znači da budu imuni na političke pritiske ili pritiske iz sveta biznisa, kapitala itd. ili da tu ne sme da bude ni pritisaka od rukovodioca njihovih rukovodilaca? Po novim zakonskim rješenjima to poslednje je pravi odgovor. Znači da budu zaštićeni od svake vrste pritiska. Osim od pritiska koji prirodno stvara posao koji rade. Znači, pritisak u smislu da moraju da završe stvari u određenim rokovima i da komuniciraju sa policijom. Taj poslednji deo mi se čini da se njemu ne posvećuje dovoljno pažnje. Nova zakonska rešenja novim tužiocima, sadašnjim zamenicima, pružaju velike mogućnosti što se tiče samostalnosti, ali se jako bojim toga da to neće da dođe u punom smislu do izražaja ukoliko se još jedan sistemski zakon, odnosno njegovim odredbama, ako se ne uredi konkretno odnos između policije i tužilaštva. Možete da nam razjasnite iz vašeg ugla gledano evo ovaj aktualni slučaj. Iz tužilaštva kažu, naravno, nisu tužiteljke smenjene, one su u sklopu regularnih premeštanja, odnosno ona kad tvrde to je protiv naše volje. Čujemo stalno među pravnicama reći, nije uobičajeno, nije u praksi. Da li je to u redu u tužilaštvu? Vi radite na nekom predmetu koji je krupan, koji podrazumeva ogromnu krivičnu odgovornost i samo vas preuzme neko drugi ili vi dođete nešto što neko drugi radio, pa se ponovo upoznajete, pa se to razlači. A slučaj je veliki i težak, je li? Evo koliko je u redu. Sadašnji viši tužilac je promenom tužilaštva zadržao predmete u prethodnom tužilaštvu. Znači, to je stvar koja se u tužilaštvu jako retko dešava i dešava se samo kad postoje jako značajni i opravdani razlozi, a to su bolesti i slične stvari. Znači, nije nezakonita, ali nije profesionalna praksa takva. Ja o tome ne mogu tačno da kažem, iz prostog razloga što on tačno je da u njegovim nadležnosti da donosi takozvani godišnji raspored rada. Međutim, sticaj okolnosti je takav da po hodnicima Palate Pravde vrlo često slušam da je bio sklon tome da premešta tužioce iz odelenja u odelenju po sopstvenom nahođenju. Ponaša se kao da ti akti u unutrašnjem uređenju tužilaštva njega ne obavezuju, odnosno tumači ih na način koji njemu odgovara. Taj godišnji plan ima naziv godišnji plan zato što se donosi u jednom trenutku. To se najčešće dešava u decembru mesecu i tad se pravi plan za sledeću godinu. U okviru tog plana postoje i tačno definisani zamenici koji će raditi određene poslove. U višem tužilaštvu ima nekoliko odelenja i zamenici se raspoređuju po odelenjima. Premeštanje iz odelenja u odelenje jeste praksa sadašnjeg višeg tužioca, ali to nije stvar koja je uobičajena, niti to doprinosi boljem radu tužilaštva. Upravo iz razloga o kojem su govorile i koleginice koje su sad aktuelne i zbog činjenice da, kao što ste vi rekli, zamislite situaciju, treba da dođe do hapšenja, neko ko je pratio predmet godinu dana, odjednom
više nije tu, nego se pojavlja neko sasvim drugi koji koliko god je stručan, to zahteva i određeno vreme da. I izvesno je da pritisak koji se stvara zbog kratkoće vremena ne doprinosi boljem i efikasnijem radu. E sad, situacija je takva kako jeste, dešava se ovo što se dešava, neki prognoziraju da će upravo zbog ove pobune istupa ovih tužiteljki i pridruživanja u istupu u televizijskim emisijama, na drugi način u javnosti nekih drugih kolega, doći do prave male lavine javnih nastupa tužilaca i ljudi iz tužilaštva koji neke stvari više ne žele da trpe. Da li se vi pridružujete sličnim prognozama ili ne i zašto? Ja mogu da vam kažem da je to moja iskrena želja da se to desi, ali nisam siguran da će se desiti, jer da je lavina pokrenuta, postoji čitava masa raznih zamenika u tom tužilaštvu o kome sad razgovaramo, koja je doživjela nešto slično ili isto, premešteni su iz odeljenja u odeljenje, a kao što vidite niko ni reč ne govori. Same te dve zamenice govore o 7 ljudi koji su već premešteni na isti način kao i one. Vi ste mogli da čujete samo za jednu. Da. Znači, ta lavina još uvijek nije nešto što je izvesno, međutim, gajim nadu da će današnji protest da pomogne tim ljudima da progovore o problemima koji ih muče. Da, i na kraju, 20 godina je od akcije Sablja, vi ste bili vrlo aktivnu ulogu imali kao tužilac u tom periodu, sada naknadnom pameću sa ove distance, kako ocenjujete svoj rad, tada rezultate tog vašeg ličnog i vaših kolega rada i koliko je to uticalo s obzirom na sudbinu svega toga da iz tužilaštva odete u advokaturu? Ja u advokaturu nisam otišao baš drage volje, a koliko je to uticalo na tu odluku, to morate da pitate one koji su je doneli. Što se tiče onoga što sam tad doživljavao, tužilaštvo je po definiciji koja je još uvijek važeća organ koji ima određenu hijerarhijsku strukturu i gde se u suštini radi u ime i za račun tužioca. Međutim, samostalnost koju sam ja i moje kolege koji su imali tad je nešto što ovi tužioci današnji, iako im zakon to omogućuje, nemaju ni blizu. Svojom ili nečijom voljom? Pa, to će pokazati istorija, ali mislim da nije njihova volja. Nije samo njihova volja u svakom slučaju. Bojim se da je njihova zasluga zbog činjenice da nisu glasni da se protiv toga bune. Hvala vam ovo što ste govorili za Dnevnik. Hvala vama. Gost Dnevnika bio advokat, nekadašnji tužilac Aleksandar Milosavljević.